Produkcija televizije Pink juče u programskoj šemi najavila vanredno ubacivanje u reality program Elita, što je jako obradovalo vernu publiku, a u pitanju je bivši učesnik zadruge Anđelo Ranković. Voditeljka Ana Radulović odmah je na samom početku emisije uvela reality zavodnika u studio ružičaste televizije, koji je propraćen uz gromoglasan aplauz publike. On je u studiju govorio o svojoj odluci da uđe i priznao da mu je imanje u Šimanovcima kao druga kuća, ali ipak je sve najviše zanimalo šta misli o trenutnim učesnicima i da li je na neku već bacio oko. Mnogi su prognozirali da će on odmah baciti oko na Anitu Stanojlović, jer je do sada već imao pik na devojke Jovane Tomić-Matore, što se i sada dešava. Naime, Anita i Anđelo su prvog dana odlučili da zajedno provode vreme, pa su razgovarali u dnevnoj sobi i sve vreme se jedno drugom smeškali. Ona mu je otkrila da planira večeras da uđe u čašu, a on se složio sa njom i rekao kako će i on da pije. Zbog čega su cimeri oko njih počeli da se smeju. Sada će da pričaju kako se muvaju Anita i Anđelo, rekao je Boža. Anita nije mogla da skine osmeh sa lica i dugo je niko nije video ovako raspoloženu, a kada bi tek znala šta je pričao u studiju za nju, bilo bi joj još draže. Anita je lepa i energična devojka, zgodna, a meni je uvek najbitnija energija, istakao je kratko novi učesnik Elite sinoć u studiju.